Nastavljamo dalje. Unja Green je 20-godišnja devojka koja je u centar pažnje došla onog trenutka kada je postala ambasadorka Reeboka za sledeću godinu. To je i povod što smo je pozvali u studio. Inače, ona je i profesionalna hip-hop plesačica. Dobro jutro, Unja, dobrodošla u jutarnji program. Dobro jutro, pre svega hvala za gostovanje u vašem jutarnjem programu. Pa hajde da čujemo prvo kako si postala ambasadorka, baš ti. Evo ovako, prijavila sam se preko Facebook stranice putem nekog linka koji me vodio na to da pošaljem svoj talent u vidu videoklipa iz svog talenta. Međutim, ja nisam bila zadovoljna tim klipom, ali eto, izgleda da je presudio taj moj talent. Ali ipak da, oni su bili zadovoljni. I kako se osjećaš kao ambasadorka Reeboka? Mislim da se savršeno uklapam u logo Reebok Classic kolekcije koja glasi Live with Fire, odnosno živi sa žarom. Jer on motiviše... Ja ti tako živiš. Pa da. Tako se osjećaš, da. Jer on upravo motiviše i forsira te mlade, urbane i kreativne ljude. A ja se osjećam potpunije kada iza svog imena imam jedan veliki dobar brend. I ako mogu da kažem, titula Reebok ambasadorke je jedna od najvažnijih stavki koja sam ostvarila do sada, svojom upornošću, radom i napretkom. Može i zapravo i ova nagrada da ti pomogne i u ličnom tom nekom promovisanju svog hip-hop plesa? Može. Pre svega, mnogo mi je drago što me Reebok prvenstveno forsira kao plesača, što je meni veoma važno. I emisije u kojima sam imala čast da gostujem, u njima mogu da približim i pojasnim sliku i stvarnost o plesu i o takvoj vrsti umetnosti u Srbiji. Bravo, kakva je ta slika i stvarnost? Malo, iskreno nisam zadovoljna sa njom, može to uvek mnogo bolje. Nije dovoljno promovisan hip-hop ples ili ljudi ga potpuno drugačije doživljavaju? Mislim da ga ljudi drugačije doživljavaju jer vide ples više kroz neke spotove i tu neku komercijalnu stranu. Ali mislim da može vremenom da se učini nešto... Da je zapravo hip-hop umetnost. Da. Dobro, gde nastupaš sve? Nemam konkretno mesto nastupanja, ali moram da kažem da sam radila veoma bitne nastupe i projekte. Nastupala sam sa raznim pevačima u njihovim spotovima, u emisiji Ja imam talenat, onda sam nastupala i takmičila se po inostranstvu i u Srbiji. Evo, ako mogu da izdvojim par bitnih plesnih angažmana, odnosno nastupa, to su nastup sa Shakirom na jednom koncertu u Beogradu, snimanje filma Beli lavovi Lazara Ristovskog, emisija Tvoje lice zvuči poznato. I evo na kraju, baš su u pregovorima za nastup koji će biti organizovan za neki fitness, jedan veći fitness događaj. Mislim da imat ćete priliku da malo više čujete o tome i tu će nastupati u ime Reebok. Super, sjajno. Šta ćemo ovog jutra vidjeti? Malo da vidimo kako plešeš, je li tako? Eto, s obzirom da je jutro i to ovako snežno, nedeljno jutro, mislila sam da kroz neki lagani freestyle malo razvodimo gledalce. Unja, hvala puno na gostovanju, puno sreće naravno u daljem radu. Evo, izvoli. Hvala.
Hvala, bila je to Unja Green, a moj sledeći